Kada se pomisli na Italiju, prvo što mi pada na pamet jeste njihova gastronomija, ali pre svega pizza. Zbog toga sam danas odlučio da celu emisiju posvetim pici i zato je danas sa mnom Pavle Branković, sertifikovani pizza majstor i vlasnik restorana Pizzagram u Beogradu, je li tako? Tako je. Pavle, dobar dan, dobrodošao u Mr. Hvala, Kitchen. Hvala, hvala. Završio si obuke za pizza majstora baš u Italiji, je li tako? Tako je. Tako je. Završio sam u jednom malom mestu u pokrajini Piemont ispod Torina. Zove se Costiglione di Asti. I kako je iskustvo bilo tamo? Pa sjajno, to je jedan velika akademija italijanske hrane gdje je pizza samo jedan segment. Faktički oni rade obuku za sve vezano za italijansku kuhinju, od pice do čokolada, pekarstva i master za italijanske kuhinje, tako da je jedno neverovatno iskustvo. Da. Mene jako interesuje kakva je pizza koju mi jedemo u Srbiji. Da li se razlikuje mnogo od italijanske pice? Ja znam da si sada ti doneo duh italijanske pice u Beograd. Ali šta je ono što smo mi jeli do sada? Pa pazi, pitanje je, sama pizza kao pizza se generalno shvata. Kada kažeš pizza, ljudi pomisle ono što imaju u glavi. Znači, to je neko okruglo testo sa nekim nadevima. E sad, pizza je u suštini, to je ono što se u Italiji faktički nauči. Ona je podeljena na tipove, znači na vrste pizza. Da li je napolitana, da li je romana, da li je sicilijana. To sve zavisi od toga kakvo je to testo. E sad, kod nas se koristi neka pizza koja je domaća. Znači, domaća pizza koje se kod nas pravi, kako se pravi. Ima restorana gdje su dolazili italijanski pizza majstori gdje su radili obuke, tako da ima i mjesta gdje može se pojede kvalitetna pizza. Ali u suštini je to na nekom nivou koji bi trebalo da bude daleko veći. Dobro, zato se pitao da nam pokažeš taj nivo i danas u emisiji Mr. Kitchen. Pravit ćemo neka testa na italijanski način, a pre toga, pre svega ovoga, mi ćemo da napravimo u stvari jedan italijanski smoothie, jel može? Može, naravno. Dobro, gledamo namirnice. Italijanski voćni smoothie, frullato di frutta, je u stvari osnova gastronomije, letnje gastronomije u Italiji i vrlo lako i vrlo jednostavno se pravi. Stavljate bilo koje voće, evo ja sad stavljam ribizle, međutim možete stavljati kruške recimo, pa zatim stavljate led unutra i stavit ću sasvim malo mlijeka unutra i mislim da će ovo biti dovoljno za dve osobe. I ako želite još nešto malo slatkog, evo ja ću da stavim i malo šećera. Jeste baš da je ovaj šećer nije baš najzdraviji, ali već kad smo kod toga, sada ću prvo da smutim ovaj smoothie, a onda ćeš mi pričati da li u stvari pizza može da bude zdrava i kako i na koji način. Frullato di frutta gotovo, italijanski letnji specijalitet. A sad ti meni molim te reci, kada pomislimo na picu, mi mislimo da je to jedan nezdrav i brz obrok. Da li je to zaista tako? Pa, zavisi od toga na koji se način sprema. Znači, može da bude i nezdrav, ali može da bude i visokokvalitetan obrok. Zavisi, mislim da je to u principu možete kaže za većinu drugih jela. Ono što koristite od sastojaka što stavite u tu picu, takav proizvod na kraju jedete. Znači, ako koristite kvalitetno od početka do kraja, od brašna do nadeva koje koristite kao fill za picu, ona mora biti kvalitetan obrok. Kako je to onaj vrhunski proizvod? Ja ti predlažem da probaš moju frullato di frutta, da vidimo kako ti se sviđa i da li ima italijanski šmek u principu. Jeste malo hladnije za ove današnje dane. Uspela. Onda možemo upakljati može. Ajmo, Pavle. E, reci mi, ja znam da danas u emisiji Mr. Kitchen pravimo dve pice, dva tvoja recepta. Šta je prvi recept koji pripremamo? Pa prvi recept koji pripremamo je pizza a la romana, to je pizza u plehu. To je jedan, ajde da kažemo, pizza koja je nastala u Rimu kao iz pekarske industrije. I radi se o jednoj malo debljoj. Znači, debljoj pici. Suština je da joj korica bude hrskava, da u sredini budu mehuri od vazduha, znači da bude vazdušasta. I sama kao tako možda ponese neku jednu veću količinu nadeva. Znači, vrlo, vrlo jedna zanimljiva testa. Dobro, ajde onda da vidimo i namirnice za današnju pizzu a la romanu. Pavle Branković, pizza majstor danas u emisiji Mr. Kitchen, kako sam za sebe kaže, zadrti Valjevac koji uporno ide do cilja, je li tako? Tako je. Šta ćemo prvo da radimo za
Pa prvo ćemo osnovu, jeli, testo. Znači, testo je osnova svake pice. Što kažu, treba da jedemo testo sa nadevima, ne nadeve sa testo. Znači, testo je suština. Testo je suština, znači osnova. Osnova, da. Šta radimo prvo? Pa prvo sipamo, znači odvajamo šta nam je potrebno za samo testo da bi ga napravili. Potrebno je brašno, potrebno je kvasac, potrebno nam je voda i maslinovo ulje. Pitao si me za razliku oko pice, znači kod nas se dosta stavlja šećera, što sam primetio. A šećer je... Nikako. Bitno je da se u testu ne napravi kiks. Znači da se ne stavi šećer, da se ne stavi šećer u pelat, da ti osnovi stvari, znači osnovi stvari što čini picu, testo, pelat i da sir bude kvalitetan. Ovo ostalo posle toga je to kako ko voli. Znači, da, može pričat ćemo da... nešto o nekim kvalitetnim namirnicama koje ti kupuješ i gde ih sve kupuješ. Znači. Znam da ideš širom sveta da kupuješ kvalitetne namirnice, ali ja ću pre toga da napravim i ovaj pelat, jel tako, tako koji je potreban tako za... Ne znam da li ideš u Lidl, recimo. Znam da se pelat, u stvari da se to sve pravi sa svežim paradajzom. Međutim, ovdje ima zaista veliki, veliki postotak svežeg paradajza i ovo je idealna namirnica kada hoćemo recimo da napravimo upravo ono što ćemo sada praviti u emisiji Mr. Kitchen. Lepo, jednostavno, u svakogodišnje doba iz Lidla uzmete ovaj polpad i pomodoro iz Freshona brenda i samo praktično je stavimo, jel tako, sve ovdje, jel tako? Ja još nisam u Lidlu bio, svakako planiram, ali to je definitivno nešto što može da završi idealan posao. E, recimo, jel ti trebaju obe konzerve ili ti treba samo jedna? Ti stavi obe za svaki slučaj, pošto ćemo praviti i pleh i okruglu picu. Aha. Pa ćemo, znači, da... ovo će praktično biti za dve pice. Da, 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 to će biti sigurno za dve pice. Znači, jedna ta konzerva bi trebalo zadovoljiti jedan pleh bez problema. Dobro. Evo ga, stavljamo, znači, dve ove konzerve. Ja ću ovdje staviti pola kila brašna, otprilike. Dobro. I koliko, recimo, samo bosiljka ide? E, gledaj, uzmi za to, znači, uzmi samo tri listiće bosiljka. Tri listiće je dovoljno. Tri listiće i seci ih samo na sitno. Dobro. Skroz sitno. Da, sitno. Može ovoliko. Može. I sitnika da bi to, da bi dobio ovaj taj, da bi bosiljak dao šmeka tu. Dobro. I kako si rekao, kaže, kad je počeo da pravi pice, rekao je, ja neću napraviti samo najbolju picu u Beogradu, ja ću napraviti najbolju picu na svetu. Kako ide taj posao? Pa napredujemo. Napredujemo to. A šta je bilo sa onim što je, ovaj, kada si krenuo da praviš pice, pa kada si bio u Italiji, prva pica koja je zagorela, pa su ti onda... To je bilo nesrećno iskustvo. To su bili početnici. Da, prvi koraci. Pazi, znači, ja krenuo, kada sam krenuo da radim, to je prva. Možeš da radi, slavno. Okay. Znači, samo da vidimo ovdje ovaj mikser, kako ti ga... Evo, ja ću ovako. Znači sad treba samo da se... Ti njega spusti tu i uključi mi ga u prvu brzinu. Eto, to je to. Pošto. I on neka ide u prvu brzinu. Evo ga. To je to. To je to. Znači dodajemo polako vodu. Znači ovdje ima kvasca i brašna po meri i onda ide polako voda. Aha. Evo ja dodajem i bosiljak u ovaj pelat. To je to. I onda možeš, kada završiš sa bosiljkom, da dodaš maslinovog ulja i soli. Maslinovo ulje također. Da, obavezno. Naravno iz Lidla. Obavezno. Obavezno iz Lidla. E, reci mi koliko? Pazi, još malo. Znači, dodaj, to je to. To je to. To je to. I to je sasvim dovoljno. I soli dodaj po ukusu. Znači, to je suština, to je vrlo subjektivno ko koliko voli. Znaš kako prepoznajem kada recimo da odem negdje da pojedem dobru picu, kada mi daju kečap ne, da stavim ne na picu, to je ne e, nikako pa da, pitao si me šta ne nikako, eto kečap znači ne nikako, kečap ne nikako, to je nešto što... Ne nikako, i čak se nikad ga ne dodaješ, ne samo da ga ne koristiš kao podlogu, ljudi koriste kečap za podlogu umjesto pelata i stavljaju ga preko, to su stvari koje... Ja mislim je to ono... bogohuljenje. Ne, to je stvarno bogohuljenje. To je stvarno to je zaista bogohuljenje. Strašno. Ja znam da si Italijanem diže kosa na glavi od toga. Dobro, ali kad ne znaš da napraviš prvu picu, onda daju lisnato testo i kažu, e sad ćeš raditi sa lisnatim testom, a kažu da Italijani, kaže, to im je najgora uvreda za pizza majstora kad daju lisnato testo. Pa da. Ne znam da napravi testo, ali zato si izučio zanat. Pa pazi, to je proces. Proces je od nečega kreneš i onda zavisi to koliko si posvećen. Koliko želiš da naučiš, može da se nauči i može da se napravi ta pizza da bude vrhunska. Da. Naravno da se usavršavaš. E sad, i to naše testo je u principu sada praktično gotovo, a ja znam da smo mi unapred pripremili testo. Tako je. Sad ovdje samo još jedna stvar, znači treba će mi maslinovo ulje i so. Dobro, evo izvolim. Sad ću pokažem dve stvari. Znači, so se uvijek dodaje kasnije, pošto kvasac krene da radi, so se nikad ne smije dodati u isto vrijeme. Znači, dodaje se kasnije da kvasac krene sa vodom da se aktivira. Aha, da se aktivira. Znači, onda se doda soli. Pazi, otprilike za ovu količinu, za pola kila, bi trebali da dodamo negde oko 10 grama soli. Znači, ja ću sada... Mm-hmm.
Znači, dodajemo so i dodajemo maslinovo ulje unutra. Tako je. Sljedeći korak jeste da sve to zamešamo još malo i to je praktično testo gotovo. Tako, ja ću sad pokazati kad ovo bude bilo. Možda samo još da nastavimo tu. Ja mislim da praktično ne moramo to sad radimo, pošto već imamo gotovo testo. Bitno je da pokažemo samo... I bitno je da se na kraju samo dodaješ maslinovog ulja malo na kraju i to je to. I to je mrvica maslinovog ulja, a mi već imamo testo, je li tako? Tako je, tako je. Već je testo gotovo, tako kako se to radi. Pavle Branković, pizza majstor, kaže ako si žedan posle pice, testo ne valja. Koliko vam se puta desilo u stvari da ste bili žedni posle pice? Dakle, sada znate u čemu je problem u testu, jel tako? Napravili smo testo i ostavili smo ga u frižideru koliko da odstoji? Pazite, znači idealno mi je bilo 24 sata da odstoji u frižideru. 24 sata? Da, to je 5 do 5 sazrevanja da se prosto procesi koji se dešavaju u testu završe i da bi mi bilo lakše zavarenje. Znači, testo mora lagano da se svari. Odlično. Mora da bude lagano. Evo, ja sam sada na ulju u stvari ovaj pleh sa maslinovim uljem, a ti možeš da kreneš, jel tako, na razvlačenje testa. Znači, cilj nam je kod ovog testa da ostanemo, da zadržimo što više vazduha unutra. Znači, ovde je manje manevrisanja više. Znači, gledamo da budemo pažljivi i da sačuvamo mehurove unutra. Mehurove vazduha. Znači, da bi testo bilo kada naraste da ostane unutra. Znači, lagano prstima, viš kako ostane. U, da, ali stvarno je onako lepo vazdušno. Ovo je odstojalo 24 sata. Da, da, da. Znači, da dobila ta struktura, ono će se dole lepo zapeći, ali će ostati više, ovako će biti vazdušnost. Znači, lagano samo prstima da se pređe. I ovo je super varijanta, znači domaćinska varijanta, kako kod kuće u stvari možete da napravite jednu pizzu alla romanu. Ovo je koja pizza konkretno? Pa mi ćemo sada, što se tiče nadeva, praviti margaritu. To je ono kraljica. Osnova. I zovu je kraljica, po kraljici margariti je dobila ime. Kraljica margarita, da. Evo ovako, ja mislim da ako si spreman, mi možemo da sve to stavljamo na pleh. Aha, evo vidiš kako je fora, kako stavljaš testo. Znači, preklopiš na pola i onda staviš... U, pa to će biti velika pizza. Pa da, to je taman za taj pleh jedan. Znači, dobro je, bitno da se pleh dobro naulji i da dođe do kraja, znači da se lepo spakuje. Odlično. Da se lepo zalepi. I to je ova kao deblja pizza. Tako je, tako je, tako je. E, sada, znači, kada stavimo pelat, možeš i da staviš pelat. Dobro. Koliko pelata se u principu stavlja? Ne treba da se preteruje? Ne treba da se preteruje. Znači, treba da se nađe neka mera, ni sa jednim sastojkom ne treba da se preteruje. Treba da se nađe neka mera da se osjeti, da bude svega kako treba i da se osjeti ukus i testa i pelata i kasnije sira. Upravo to. A sada stavljamo, znači, na margaritu idu samo dva ili tri sastojka. Idu dva sastojka da se dobije, evo vidiš, da se dobije boje italijanske zastave. Crveni pelat, beli sir i zeleni vosiljak. Bravo, bravo, jeste, to je super fora. I sad stavljamo ovako, ja mislim da je ovo... Pa to je to, samo još malo da se razmože tu, da se lepo, da. Tako, e, dobro. I možemo da stavljamo i... To je to. Ovo je fiordilate, mozzarella fiordilate. Znači, i sama mozzarella je osnova svake pizze. Znači, ona bi trebala se koristiti kao baza. Znači, što imamo i više vrsta mozzarella. Mozzarella klasična, od kravljeg mleka, onda mozzarella di bufala od bivoljeg mleka i ovo je treća vrsta mozzarella fiordilate. I ona je, u suštini, se najčešće koristi za pizzu. E, a vidiš, recimo, mi smo ovde na ovim prostorima, može slobodno da stavljaš, mi smo na ovim prostorima nekako navikli da trpamo kačkavalj na pice i onda to bude jedna teška i masna pizza. A to ne treba. A ne treba, upravo to. Znači, jednostavnije, što se pizza tiče, stvarno je... Može, manje je više. Aha. Stvarno, znači, uvek treba voditi računa da se ne preteruje sa sastojcima. Znači, da bude... Čak da bi se lepše ispeklo, ne treba stavljati previše. A to je ono što smo pričali, dakle, pizza ne mora obavezno da bude nezdravo obrok. Ne, nikako. Kao što vidite, može da bude i malo zdravija varijanta, u zavisnosti od sastojaka. A ja recimo kada jedem pice, ja volim one koje su tanke pice, jer onda znam da sam uneo manje tih ugljenih hidrata. Nju pravimo sledeću. Nju pravimo sledeću. Onda ovo može da ide u rernu. Ovo to može da ide. Koliko ide u rernu? Ide otprilike 25 minuta. Zavisi od toga, znači mi smo stavili na 300 stepeni, otprilike 20-ak minuta će biti ok, ako je 250, onda 25. 300 stepeni i to ide na sredinu, jel tako? Tako je. Dobro. E,
to je to. Prva pizza gotova, a druga pizza koju pravimo danas, ovaj mislim, Mr. Kitchen, kako se zove? To je klasična pizza. Znači, klasična to je pizza klasika. Pizza klasika. Znači, ako imamo pizze okrugle varijante, imamo napolitaniju, sicilijane, ovo što će pravimo danas, to je pizza klasika. Ona je najzastupljenija u celoj Italiji. Dobro. Znači, to je to. I sad ćemo da je otprilike izvedimo i razvučemo i pokažemo kako se tačno... Ja ću ti pokažem kako se razvlači, a ti ćeš praviti sam. Hoću, a pre toga ćemo da vidimo i sastojke za ovu pizzu klasiku. Pizza klasika, kao što bi rekli Italijani. Pavle Branković danas mi pokazuje kako se to na restoranski način klasično razvlači pizza. Ajmo, tako, da vidimo, Pavle. Ništa, samo me pratim. Znači, šta želimo da postignemo? Želimo da vazduh, pojiš kako je vazduh šesto. Da, vaš je super. Želimo da vazduh iz sredine uđe u ivice. Znači, da ivice budu debele, ali da ne budu testo, nego da bude vazduh unutra. Dobro. I onda ćemo krenuti same sredine. Znači, pritisni ga samo lagano sa tri prsta u sredinu. Dobro. I probaj da ideš ka gore i unazad, vidiš? Aha. I samo vidiš kao ivicama. Da, da, da. I ostavljaš u stvari ovu ivicu. To je to. I ostavljaš ivicu da bude puna vazduha. Viš kako je ona... Au, sjajno. I sad slobodno je što je više stanjiš. Znači, možeš dođeš bukvalno do kraja, jer će ona svakako u pesnici narasti. Da. To su, dakle, ove tanke pice koje su meni najdraže. Ovaj... O, pa super, lako ide. Pa da, to je. Sad ću s ovim, ovo je moje nešto poludalo. Ništa, ti ga drži. Gledaj, to je poenta, znači kada vidiš tako lep mehur, pun vazduha, to je ono, znači da je pizza kako treba, da je uspela. Da je teso u stvari dobro napravljena. Ona će se zapeći na vrhu, znači bit će ono zapečenije, ali ti kad ga rasečeš, unutra će bude ništa, samo vazduh. Ja sam ga ubio. Malo mi izgleda vanzemaljski, ajde ipak da. I sad imaš ovde, gledaj, jednu saku. Raširiš je dokle možeš. Znači, bitno ti je da je rukama razvlačiš na stranu i rotacija. Vidiš? Aha. Znači, samo ga stavi dole na brašno. Samo moram da stavim brašno, je li tako? I ona će se okriti, vidiš? To je to. I gledaš da ne pritisneš ivice. Aha. I da sačuvaš ove lepe mehurove. Nešto mi ovo okretanje ne ide. samo desno i rotacija. Desno i rotacija. Dobro. Za ovo treba zaista praksa, mislim. Za ovo, mislim, ne, ovo su sad baš ono finese. Finese kako treba i šta treba. Ali, gledaš da bude... Ovaj, kada... Vežbajte kod kuće, šta da vam kažem, vidiš, ja nemam pojma. Kada je razvučaš u nekom momentu, možeš i ovo, vidiš. Samo uzmeš na pesnice i pustiš je malo da padne. Ona će se rastegnuti. Aha. Super. I sad samo okrećeš ovako? Samo je okrećeš i ona se faktički razvlači, razumeš? Dobro, ti si čovek iskusan, pa onda si uzeo tu kecelju, ja. Očekivao sam šta će se desi. Bio sam spreman. Dobro. E, pa da, vidiš, i onda postaje u stvari testo koje je u principu... Ti kad je pustiš, ona, vidiš, ona se... Da. Ona pada i razvlači. I nekida se tako lako, što je sjajno. Ne, ono se, testo se skroz formiralo. Skroz. I to znači zavisi od toga. Pa znači, mi smo u principu isto to testo koristili i za jednu i za drugu picu, samo je u stvari način termičke obrade i razvlačenje. Ovde, da, ovde je malo, znači ova da ne bi narasla, ovo je romana malo više narasla. Znači, za ovu picu bi trebalo da ima malo manje kvasca. Aha, malo manje kvasca. Da ne bi bila debela. Znači, ovde nam je poenta da ovu picu želimo da bude tanka. Dobro. Ja sam to kao nešto napravio. To je to. Nešto to kao izgleda kao prava pizza. Mada viš kako je tvoja vazdušasta ostala lepa. I sad nam treba u principu ovo... Da, za kućne uslove to je to. To je nešto što je sasvim dovoljno. Za kućne uslove. A ovo inače ide, je li tako, u peć? To je to. Dobro. Stavljam pek papir. Stavi jedan pek papir, da. Jedan pek papir preko. I odmah stavljamo... To je to. I ja ću. I na pek papiru ćemo i nafilovati. Dobro. A filujemo je sa istim sastojcima kao što smo radili margaritu, ali... Ili margaritu, kako se kaže, margarita. Da, s tim što ćemo dodati jedan poseban specijalitet. Upravo to. Hteo sam da te pitam. Ja ovo nisam imao prilike često da vidim. Šta je ovo? To je enduja calabrese. Znači, to je vrsta kobasice iz Kalabrije, znači pokrajine južne. Posebna je specijalitet. Znači, to je svinsko meso sa peperončinom. Ljuta je. I vrlo je onako pikantna je. I vidjet ćeš kako je rukama ćemo je nanositi. U suštini, za ovakvu vrstu pice, sveža kobasica, bilo kakva, je super. Znači, uvijek se može koristiti neka mozzarella ili neki sir i sveža kobasica. Da. I ona se samo iskida. Ne mogu sad da te ostavim samog, da ti sad sve sam radiš. Moram ja i svoju ovu malu štironošnu pizzu, kako sam jer... Vidiš, kad ti je malo pukla, ti je slobodno... A, i onda kao može da se zakamuflira i da bude
I evo ga, i to je to. Mislim, neće se vidjeti kad budemo stavili sa svojim. Mi sad pečemo na pek papiru, pa je to super. Kada bi je pekli na šamotu, ta rupa bi napravila problem, kao što je meni jednom napravila problem kada sam... Onaj prvi put kad ti je zagorelo. Ali posle toga si napravio najbolju picu koju si u životu napravio. To je to, posle toga su, da, svi su bili prezadovoljni. Ne, došli su svi gosti restorana, pitali su ko je taj novi pizza majster. Stavljamo pelat na picu, ako je to sad treći korak koji radimo. To je to, znači uzet ćemo staviti pelat na sredinu. Dobro. Otprilike uvek se ide od sredine. Dobro. I onda... Kašikom lagano, u stvari kašika, kutlača, kako god, lagano se prave krugovi. E sad ovdje malo nam je... Pelat je u stvari malo... Pa da, i malo je kriva, stoji krivo ova rešetka pa se sliva dole, ali to je suština. Kada bi bila površina potpuno ravna, znači napravili bi idealan krug. Idealan krug. Znaš šta, za kućne uslove mi već pravimo idealne stvari, tako da... Sve je ovo super, a ona mi već miriše, pravo da ti kažem da mi završavamo sve ovo pa da jedemo. E, i preko toga stavljamo mozzarellu. Sam ja da vratim ovo. Evo ga, zahvati ti. I isto tako ne preterujemo, kao što si rekao. Mada ja volim one pice kad vidim, pa ono sve puno svega i svačega. Pa mi voda na usta krene, pa to je pica. Vidiš, bogate. E, i sad postoji poseben način seckanja ovoga, kako god da si nazvao. To je ta enduja. Znači, enduja, radit ćemo s njim, vidiš kakva je. Znači, potpuno njena struktura je takva da može rukama da se cepka. I onda se samo nanosi pomalo. Nećemo previše zato što je ljuta, pikantna je. Znači, samo pomalo. Kući, koje god kobasica sveža, bukvalno se opne izvadi samo meso i stavi se komadiće ovako mesa po pici i to bude fantastično. Znači, ne preveliko da bi moglo lepo da se ispeče. Odlično. I ono dobije super boj, dobije kontrast sa ovim belim, pa onda bude i estetski fenomenalno. Možda prvo što vidiš. Hoću, probat ću. A reci mi samo, pošto je ova sad kao malo tanja pizza nego prethodna koju smo stavili, je se ona kraće peče? Da, ona se peče kraće. Znači, ovo ćemo peći otprilike na ovih 300 stepeni negde oko 8 minuta. 8 minuta? To je sasvim dovoljno, jel da? Sasvim dovoljno. E, pa dobro. E, a ja predlažem da ti to staviš već u rernu, a znam da sad imaš da mi pokažeš jedan trik za kraj ovog našeg kuvanja danas. Da, da, sad ćemo. Kako da napunimo ivice. Kako da napunimo ivice. Ništa, ja stavljam ovo u rernu, a ti uzmi testo pa da vidimo kako u stvari punimo ivice. Može. E, znači 8 minuta. Ja vidi ovu kako je fantastično. To je, mislim da je moguće... Ne znam da li je gotova, da li treba još? Može da se ona... Može da se izvadi? Ma da. Ma može da se izvadi, sad ćete da... Opa! Sve se to dešava u kuhinji. Evo ga! I ovo se dešava u kuhinji. Jesi ispekao mnogo? Dobro je, sve je u redu, sve se to dešava u kuhinji. A mi prelazimo sada da vidimo i kako se prave u stvari te ivice. Da, kako da napunimo ivice nekim sirom. Znači, suština je isto, razvučemo je. Ovdje je poenta da se pizza potpuno razvuče. Znači, ovdje može da radi oklagija bez problema. Znači, mi možemo i ručno ovako. Ali može i oklagijom, jer ona je bitna da bude ravna potpuno. Dobro. I što više se, naravno, razvuče. Odlično. Sad ja neću da je razlačen do kraja, znači ovo je otprilike, to je to. I ređe se po ivicama. Znači, napravi se sir po ivicama, otprilike ceo krug. Dobro. I onda se samo testo zavrne. Aha. I faktički bude pizza, znači svaka... I praktično mi možemo da stavljamo raznorazne sastojke unutra, odlično. Tako je, znači ovdje može, sad ja nisam... Što sve može da ide unutra? Šta god ne pade na pamet. Kobasice, što god. Ali najbolje, znači od sireva, idealno vamo je rikota. Rikota bude fenomenalna. Znači ako se pravi pizza klasična, recimo napravi se neki nadevi šta god na sredinu, kada se napuni rikotom, rikota bude onako, kontrast se napravi i bude odlična. Znači ovdje bude rikota. E sad, ja kažem, ovdje treba dosta više da se razvuče, napune se ivice i zatvori se dobro. Super, ja mislim da je to sasvim dovoljno da gledalci u stvari mogu da napravi to sami kod kuće i nema tu... I ona je potpuno... Apsolutno jedan super dodatak dobroj pici. Ništa, napravili smo obe pice za danas u emisiji Mr. Kitchen i ja predlažem da pogledamo i današnji savet dana, pa idemo da jedemo pice.
Frižider ume često da poprimi neprijatan miris od namirnica. U tom slučaju prepolovite limun i ostavite ga na policama frižidera. Mirisi će na ovaj način biti neutralisani. Pavle Branković, sertifikovani pizza majstor kod nas danas u emisiji Mr. Kitchen. Šta smo danas napravili? Pa danas smo napravili dve vrste pizza, pizza klasika i pizza Intelja alla Romana. To je onaj kompletan, znači u plehu na rimski način. Dobro. I ono što mene interesuje da mi kažeš, znam da je jedna od popularnijih pizza na svetu pizza gurme. Da. Je li tako? Šta ona podrazumeva? Pa to je jedan viši nivo kulinarstva. Znači, pizza je, ali svo kuvarsko umeće dolazi do izražaja u spremanju nade. Znači, može se spremati šta god i onda se samo ređe na testo koje je već zapečeno. I to je pizza gurme. To je beskrajan izbor. Još jedna samo stvar pre nego što se oprostimo, a to je da nam kažeš, mi smo stavili sada kobasicu koja ne može baš da se nađe u Srbiji. Šta je zamena u Srbiji? Može se iskoristiti bilo kakva kobasica domaća, sveža. Naravno, znači, da li gledamo da li pikant ili ne, da li volimo, i da se, kada se ređe na pizzu, da se što sitnije meso izmrvi da bi se ispeklo. I to je to. Znači, ko voli kobasicu, može da iskoristi bilo koju svežu. Ma ti si pravi majstor. Bilo mi je zadovoljstvo što si bio gost Mr. Kitchen. Hvala ti mnogo. Hvala tebi. Vidimo se i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Prijetno i uživajte. Gastronomska ponuda Vojvodine ne ostavlja baš mnogo prostora za dijetalnu ishranu. Ona je jednostavno ukusna, slasna i neodoljiva. Zato današnju emisiju koju posvećujem Vojvodini započinjem smutijem sa makom.